Sad i na ispršu vode sa sobom kundure. Koliko si? Koliko? Tamo je samo jedan. Da, ali nosi sa sobom pucu. A to da rasteruje strah. Tako bilo. Fetionu! Arapska krv! Kao smedu! Nevesto moja zlatna, lepotice moja, idem ja po tebe, evo dolazi! Srbe, ne dođa vala, tamo će brzo stići! Šta je, mare? Oprosti, ali tu ždrebicu uzimam za sebe, ostale su vaše. Izgubljen si, Rajko. Smotala te oko prsta, okrenula te ta ženska! Ona je vidovita. Vidovita. A šta ti to? Srce, tref ili pik? Ej, oči su ti se zamutile, Lojko. Lojko, Lojko, kao posle noćne pijanke. Samo to nije opina. Nije, nije. Dalimone, obuci vuču kožu. Uskoro će da se spusti magla. Hajde. Otva se. Rusiš i levuka, strvine. Vidjet ćeš. Jedno će da natrapaju Dalimonu na trave. Neće od njega ni dlaka ostati. Drugi put ćeš u koži ići zvi. Možda budeš bolje sreći. Znači da ti ne odeš. Pazi, oni Pandurić vas. Gledaj, sada je odrešio. A se ne miče ni korak od njega. A kamo li da ga pusti? Boji se naše vuka. Ne vide. Pada magla. Karta nije slagala. Hajmo, drž se reke. Slušaj njen šum, da ne zalutaš. Mm-hmm.